ćeš ovdje da sedneš. A ja moram da se očešnjam, baba. Kad ćete da nam šminkate, da vidim kako gledam. Nikad nisam. Imaš šminku? Nema. Imaš. Obavezno drugi put kad dođete. Kažem samo što mi žao što nikad se nisam šminkala u životu. Ajde, dođi ti ovamo, dušo. Ajde, što? Ajde, to je sveto, nemoj. To je baš lepo. Snimaj. Dođi vamo. Jel čitaš? Ksenija. A nemoj da me snimaš stvarno. Tako. Ja ću sa mojom Nedom. Ne slika da snima nas, baba. Pa neće to da bude obnarodovano u Srbiji. Šta? To što će onda slika. Vau, vidi kako se. Možda. Snima. Kako si slatka. Dođi vam, dušo. Snima. Pa neću, šta?